Pa bio sam prolazio kroz samice razne i kako soba 2 sa 2, znači dušeci su na patosu, dobije se neka posteljina, tu se spava, ima stolica, lavabo, čučavac. Pa znači, možeš se izdržati normalno, nema, taj čovjek ne može izdrži, ali ipak surovo je to. Nema spavanja preko dana, nema odmora, sedi se na toj stolici, dobije se neka knjiga, ima se pravo na paket. Mislim, olakšali su nekako da može nekako da se izdrži unutra. Pa sad ne znam. Ljudi se sankcionišu, na primjer, zbog spavanja, što spavaju prepodne. Dobiju 10 dana samice, prvo kao neki uslov, pa kasnije kao samica. Mislim, to je glupo što spavam prepodne, da idem u samicu zbog toga. A nema posla, na primjer, da se radi. A ako te zatekne da spavaš u samici? Pa, verovatno ćeš počistiti nešto, a i 50% dobiješ batina. Znači, tako prolaze ljudi. Koliko se palica dobije za to? Pa, ne znam, prilike 10, 15 palica. Po pravilniku prevaspitna palica, bila ona gumena, pa onda ona bila ona Miloševićka. Znate, sad je to, ona malo demonstrantka, ali mnogi od njih, sad ne mogu da to tvrdim, nisam vidio, ali znam po priči. Znači, ovo samo govorim po priči drugih koriste cokule. Mislim, ne cokule, nego ono što su noge, pesnice. Koliko je inspiracija Straže išla daleko pokazuje i izum koji se u Zabeli koristio do pre pola decenija, to je takozvani mrtvački sanduk. Na sreću, sanduk je u pogonu stolarije, van funkcije. Ja sam čula da tu postoji još uvek radionice neki kovčezi koji su se koristili za smirivanje, da tako kažem. To je u stvari jedan, nisu kovčezi, to je jedan mali sanduk. Kome te zatvore, vire ti ruke i noge i, tu si određeno vreme koliko oni smatraju. Znači tu i vršiš nuždu i stoga i jedeš i glava ti napolje, ruke su ti donekle napolje i noge. Ne znam kako je sad, ali tada to je bilo jezivo. Naročito su njihove te žalbe i pritužbe išle u tom smislu da su oni maltretirani fizički od strane osoblja i to je najteži slučaj bio u Mitrovici, gde je sistematski sprovođena tortura nad zatvorenicima od strane uprave. Jedna od najpoznatijih izjava datih o uslovima u srpskim zatvorima glasi baš ovako. U ovom KP domu su evropski uslovi za izdržavanje kazne. Čitav sistem izdržavanja kazne u Jugoslaviji je inače human. Dok u većini evropskih država preovladava kompjuterizacija, kod nas dominira humanizacija. Od mojih saradnika zahtevam odanost, kao što sam ja odan predsjedniku Slobodanu Miloševiću, njegovoj porodici, partiji na vlasti i državi. Saradnici mogu da pogreše, da neki posao ne urade dobro, ali moraju da mi budu odani. Uostalom, tako smo i ustrojeni i na kraju krajeva ja znam kome pripadam i ko stoji iza mene. Ovo je rekao najpoznatiji upravnik u čitavoj istoriji zatvora u Srbiji, čuveni upravnik kazneno-popravnog doma Sremska Mitrovica Trivan Ivković. On je smenjen oktobra 2000-te, a po njemu je u ovom zatvoru počelo da se meri vreme. Kažu, postoje dve ere, pre i posle tribuna. To zovemo trivina vreme, to je bio jedan bagro, moram da izvinjavam se da kažem, džubre od čoveka, znači maltretirao ljudi, znači svašta to bio taj čovek, znači šta ovaj sve radio. Jeste nekada najiskrenije seli preko puta tribuna Ivkovića i pitali ga šta to radiš? Kako da ne, po funkciji sam bio u situaciji, vršili smo kontrolu zatvora, ima zapisnik gde je sve ustanovljeno šta nije funkcionisao kako treba. Ali tako je to kako je bilo. On je ambiciozno nastupao, samopoubio je sigurno u sebe da ne može niko da ga smeni. Ima on i dobrih osobina sigurno u funkcionisanju reda, discipline i tako dalje. Svi ljudi ovde su bili dosta uplašeni, ali bili su i ljudi koji su imali muda da njemu da kaže u lice šta nije u redu. Znači, ali prvo osnovno stvar je bilo maltretiranje. Zbog maltretiranja ljudi su pukli više, znači nisu mogli više da drže. Ja
kako sam ja razumeo i čuo, vršili su čak i samoubistvo po drugim zgradama zbog takve stvari. Recite mi, kada vam postavio pitanje, da li je za vaših 7 godina mandata, da tako kažem, bilo torture u Sremskom Mitrovičkom zatvoru? Šta biste mi rekli? Ne. Torture nikada nije bilo. Takve torture, kako su to hteli da prikažu komunisti Spaković i drugi pojedini osuđenici koji su palili tu ustanu, nije bilo. Upotrebe palica je bilo, ali je ona bila opravdana i zaslužena od strane tih koji su dobili. Kad sam ušao tom prilikom, kad sam ušao tamo u krug, oni su mi pokazali te sprave za mučenje. To je neka građevinska mašina, konstrukcija neke građevinske mašine koja je bila preuređena tako da su ih tu razapinjali i vezivali. Video sam recimo jednu kao džinovsku bezbol palicu na kojoj piše bensedin od 1000 miligrama. Video sam čoveka koji drži žilet ispod jezika i spava tako. Stalno ga tuku i onda on se iseče. Taj žilet iseče se da bi sprečio te bate. Uopšte, najimpresivniji je bio taj utisak o toj torturi koja je sprovođena na zatvorenicima, kažem, naročito u Mitrovici. Te priče da je bilo upotreba koje kakvi bezbol palice, to su gluposti, to su izmišljotine. Bilo je upotrebe palice. Zapamtite, policija ne nosi palice da bi se sa njima potpisivala. Zašto straža nosi palice? Koji su bili korektni, koji su poštovali kućni red, ti su bili nagrađivani. Oni koji su mislili da mogu da se ponašaju onako nekorektno i nenormalno, ti su bili kažnjavani sanicama. Oni koji su bili baš totalno nekorektni, koji su imali loš stav prema upravi, prema straži i ostalima, ti su disciplinski bili kažnjavani. Lično evo prozivam tog tribuna Ivkovića. Znači, to je čovek koji je bio tiranin ovde, znači, koji je lomio ljude. Za ništa, za 10 jaja. Ja sam lično bio za 10 jaja u samici. Znači, dobio sam batine, koža mi pukla. A ja, gospodine, nikad nisam raspisio konkurse ni za jednog osuđenika i nikog ja nisam zvao u kapetan. Kako može da izgleda život osuđenika na koga se uprava namerači da za nju radi, da cinkari i obaveštava stražu o dešavanjima unutar paviljona, a on to odbije? Najbolje govori priča osuđenika Radoja Kuzmića, koji je i danas na izdržavanju kazne u Sremskoj Mitrovici. Kuzmiću, kao, jesi razmislio, kao, znaš? Ja kažem, nema o čemu da razmišljam, rekao. Ja sam rekao u startu, već pošto ti kućni red, da se slažem, rekao ću da radim i to. Rekao, proverite kao šefa, ja radim i sve, okej, rekao, ne. On kaže kao, ne, kaže, nisam ja na to mislio. Ja kontam o čemu da razmišljam, znači ukapirao sam što mi ovaj rekli. Cinkarenje, razumeš, šta da cinkarim, razumeš, nema šta da mu cinkarim, razumeš, da lažem nešto, da izmišljam, razumeš, znači ne zanima me, razumeš. Znači zanima me moja robija i zdravo. Pazi, nemoguće je, kaže, ti imaš 15 godina robije, mlad si, došao na izdržavanje kazne. Da ne planiraš o nekim mućkama, da ne muvaš nešto, kaže, to, kaže, to je nemoguće, kaže, o tome ne možeš da me ubediš da ne razmišljaš, kaže, znaš. Znaš ti gde si došao, ako misliš da izneseš čitave bubrege odavde, da izađeš kako treba, onda ćeš morati da sarađuješ. Posle toga, zatvaraj mene u samicu ovde, na razmišljanje. Ulazi u samicu, okreni se prema zidu. Prvo je bilo batinjanje, par palica, možda 230 palica, ono. Prema zidu, ruke na zidu i to. Svaki dan pucaju batine, znači. Pucaju, znači, ne može da sluša, znači. Ujutro doručak, dolaze, to su zvali terapija. Palice pod mišku i idemo od sobe do sobe, znači, redno. Nije se biralo. Znači, ajde terapija. Znaš, kad ti ulazi u sobu, ležeš na palaču i dobijaš po 26 palica i idu dalje. To nisu bile palice od 10 puta, znači 50, 100 puta. Znači ja kad sam bio u samici, znači to je bila samica od 30 dana i terapija, kako je tadašnji upravnik zvao, Trivun Ivković, terapija svaki dan. Nešto sedi tamo pali cigaru i pita me, kaže, jesi razmislio? A ovaj me bije palicom po ramenu na to. I ja niš zato me ponovo gore na razmišljanje, donese mi papir ovaj stražar, kaže, napiši izjavu. Ja kažem, kako izjavu da piši?
pa kaže, tamo u sobi bila je kod tebe tuča, tada i tad, kaže, ti si to organizovao kao... I kao mi slušao komandire, bro, ja sam tad bio na pogonu na poslu, kako sam ja mogao da organizujem tuču kod mene u sobi. Dolaze na raport i da treba obilazi samice, razvaš, mora da kažu zašto je ko u samici. A znači, tu je bilo u to vreme, komandir kad kaže, kaže, komandir ne laže. Znači, to im je bilo ono, znači, bilo šta da kažeš, znači, nema šansa, tvoje se ne laže, nego ono što komandir kaže. Jer kažu, komandir nikad ne laže. To je njihova ona reč. Svode mene na raport, znači, ja silazim na raport, ne znam zašto silazim na raport. Meni treba pita, ja kažem, ne znam, kaže, bio si tad i tad u sobi, ja kažem, nisam bio u sobi. Ja sam tad bio, to je bilo u mojoj sobi, ali ja sam bio na poslu, u pogonu, radio. Pa kaže, više ovde piše da si bio u sobi, kaže, da si ti organizator ove tuče što se odvojica tu. Ja kažem, dobro, tako piše, onda tako, znaš, mislim, nisam mogo da idem protiv toga. On kaže, mesec dana, samice sa batinama. Izađi napolje, ja izlazim napolje, stražare, palice, idemo gore. Znači, nisam ja jedini tako prolazio, svaki je tako prolazio. Znači, ulete mi u 10 sati kad treba biti spavanje, njih trojica, izredaju se, završa svoje posle i mene pusti da spavam. Tu i Mara mora da bude da bi on čuo dok je on tu. Znači, mora da se čuje, čim te zatvori gore, mora da te ispeglaju, da se uveri on da si dobio što je naredio. Znači, represija nije vršena samo prema osuđenicima, ona je vršena i prema licima koja su bila zapuštena tu. Ukoliko ne bih hteo da te tuče komandir kome je to naređeno, on je znao da otme palicu i da tuče njih. E onda dok se sve s mene izređe. Kad se sve s mene izređe, onda te pusti. E onda ti gleda bilo koju falinku ili da ti nađe prašinu negde u ćošku ili da ti nađe negde paučinu, da bi imao razlog sledeći da te bije. Izlazimo na šetnju, tu šetamo, kuca meni komandir u prozor, ja ispod prozora šetam. S još jednim osuđenikom. Kaže, Kuzmić, dođi gore. Ja s rukama na leđima, tu kod rešetke. Kaže, stani tu, zaključava rešetku. Kaže, što se smiješ komandiru? Ja gledam, nije mi jasno. Ja se smijem komandiru. Kaže, da ti. Ja kažem, nije tačno. Kako se mogu da se smijem komandiru? Rekao, ja šetam glavu dole. Šetnja ta, jer te samice, te cijeli izolacije, ta tamo što je ruke na leđe, da je ispred sebe gledanje i... Mislim, onaj komunistički sistem koji je bio, koji je ostao od Tita ili prije Tita ili ne znam ni od koga je još već da pravi onaj, šta znam, ne komunistički, nego staljinistički, ja bih rekao prije tako. Ne. Ovaj krene da mi zavali šamar, ja se izmaknem i spadne mi kap. Ja se sagnem da uzmem kapu i on me navuče na koleno i polomim je ovo donje rebe. Onda skoči tu ovaj malo me iz pesniče tu, uhvate palice i sve bijenje do samice. U samice ulazi na palaču. Ja legnem na palaču, tu me ispeglaše lepo. Odlaše, ja sam mislio, to je to. Pa evo, dolazi s mena za večeru. Dobro večer, šta ima? Kuzmić je terapija. Ja kažem, zašto terapija? Pa kaže, što se smeješ ti kolegi? Kao da. Od njegovog vremena, znači, postala je takva struktura ljudi. Ovdje su ljude bukvalno. Znači, nije čovjek imao potrebu da napravi ništa. Dovoljno je bilo da neki lažov, neki pedofil ili sileđija, ili neki policijski doušnik da ode kod policije za neki mali, neki poen, sitni, možda će mu produžiti 5 minuta, 10 posetu i leto iz nekog straha. Dovoljno je da kaže na bilo, znači na kog. Ako mu neko smeta, ako se nekog plaši, bilo šta da slaže. Znači, laži, sad možemo baš u bukvalnom smislu da graničimo ono od nekog minimuma, ako uzmemo, evo, od zemlje, pa recimo, do samih oblaka, znači pravimo širinu koju čovjek može da slaže. Znači, za banalne sitnice su ljudi dobijali batine i to su odvaljivani od života. I idemo ponovo iz početka. Ja više stvarno nisam mogao, razumiješ. I ja kažem, jedno večer kad su došli, ja kažem, zar opet? On kaže, opet. Ja kažem, ja više ne mogu. Znači, uhvati, ubi me, znači ja više ne mogu, razumiješ. Znači, ne možeš da ležeš, ne možeš ništa da se krećeš. Nateko sam bio sa... I uhvatim od kopčan košulju i on mi skine košulju i kaže, kaže, nije to ništa, kaže, može još. Postoje ljudi koji ne mogu, nisu dinamični, ne mogu da se zaštite sami, pa onda bivaju zlostavljani, što ja znam, postoje određenih batina drži u samcama ili premještaju druge institucije, druge zatvore, jer njihovi roditelji, recimo, kad dođu normalno u zatvoru u kojem je zadnji put bio sin, međutim, dođe tu sina, nema
Otišao je za Niš, dođe u Niš, nema ga u Nišu, gdje otišao, otišao za Mitrovcu, dođe u Mitrovcu, gdje otišao u CZ. U tom vremenu povrede koje se vide prođu, kad vidi sina kako on može, koji doktor u zatvor će danas napisati ovaj povrede, neke istinite povrede i da se to iznese u javnost. Grad zove me neš nadzornik na razgovor kad sam došao, kao izašao iz samice. Kao je to vidiš, kao izvadio sam te iz samice, kao nisam to ostavio u drugoj zgradi, da budeš ovdje, ideš da radiš, imaš veliku robiju, kao treba ti dođe poseta, da se vidiš s devojkom, da vidiš dete, znaš, na filozofsku foru ono njihovo, znaš. Kao, jesi razmislio, kaže, imao si dovoljno vremena da razmišljaš. Kaže, ovako ako se nastavi svaki dan, kaže, stvarno, kaže, ne iznesi ti bubrega odavde. A kaže, mlad si dečko, kaže, ne. I ja mu kažem, rekao, slušajte, gospodine Nazarčak, i dalje se obraćam ono kulu, znaš. Ja kažem, rekao, ne pada mi na pamet, znači da ja gledam da robijam tuđu robiju. Rekao, ja robijam svoju robiju, ići ću na posao ako mi dozvolite da radim kao što sam radio. Nisam pravio nikakve probleme, neće ni praviti za ovo što sam bio u samici, bio sam za ništa. On kaže, a ne, neće moći tako, onda mi ponovno snima majku. Pa šta ti misliš, kaže, mamicu, ti jebem da si došao, kao, znaš. Pičko, jedno, kao i te fore, znaš. Ja gledam, od muke su mi suze išle na oči. Znači, nemoćan sam za bilo što. Hiljadu razloga je dovoljno dobrih takvih mrzava te u ovim noćima bez duše stanu u zdravu. Zove komandira, dolazi komandir, kaže, vodi ga u trojku sobu, ranije sam bio u četvorci, kaže, vodi ga u trojku i kaže, na bilo koji pogled, da pogleda nekog popreko, kaže, zna se šta sledi, kaže, u podrum je lomljen. Ovaj kaže, razumem šef. Ulazim u sobu, gde je u toj sobi postavljen obućar jedan Saša iz Borče, znači cinkaroš koji je cinkario što jeste i što nije, razumete. Ja mu kažem, skuvam se upor, ako stavim malo bibera, prehlađen sam. Mogu da dišem koliko sam prehlađen. On kaže, ne može, kaže, ja moram siđen kod nadzornika da obavestim nadzornika za to. Kaže, nadzornik je zabranio da se kuva bilo šta na rešovu, kaže, samo mogu ja da kuvam. Kako mi ne razumijem, ti možda kuvaš, ja ne mogu da kuvam. Kaj ne može, uhvatim onu šerpu i bacim onako kako je bio kao lavabo, onako od pločica nekih malo veći, i uhvatim i bacim sa sve supoma. Znači, nije prošlo ni 10 minuta. Nisam ni 2 sata bio kakvi 2 sata. Komandir stoji ovako naslonjen na vratima, kaže, Kuzmiću, ajde dole. Ja kažem, što dole? Kaže, ideš nazad u sanicu. Raport. To je treba obilazati. Znači, mora da dobro razlože zašto je ko u samici. Mene navodno izlazi na raport što sam se sa nekim osuđenikom kao kladio na fudbal, kao par kutija cigara, što sam kladio se na utakmicu koja će da pobedi. Kao. On je to doznao i kao ja sam kocko. To podrazumeva pod kocku. Kao, na. I kao to mora da potpišeš kao došli pre raporta kod mene. I ja kažem, gledam, pa aj potpisat ću, razumiješ šta da radim, bolje da potpišem nego da me bije u metar dana. I ja uhvatim i potpišem i metar dana samice otrive, kaže, s batinom. I ponovo opet terapija u sobu nazad, opet terapija. Znači, za vreme njegovog tog režima, znači, u 5 meseci se 3 čoveka obesilo. To nije obična smrt. Znači, lično u mojoj sobi je bio mladić koji je imao 21 godinu. Znači, mora se postaviti pitanje ko je i zašto on to uradio. Znači, čovjek sa 21 godina da se obesi. Mislim, jer vi imate na to šta, mislim, da kažete, šta mislim. Pa kažem, evo, to je period, znači, 98. godina. Znači, u ti 5 meseci 3 čoveka su se obesila. Znači, jedan kod mene u sobi, jedan u samici kada je vraćen iz bekstva. Znači, čovjek više nije mogao da izdrži torturu. Znači, jedan čovjek je bio, sad ne znam, mislim, ne bih hteo ime i prezime. Znači, isto dobio batine i slezirom obukla. Znači, isto je umro tako. Znači, ja ne znam njihova porodica da li je dobila pravu informaciju od čega su oni umro. Razumete? Ja kažem, opet, ne mogu nikog ovde kriviti. Znači, verovatno ima neko ko je nadležan da pita šta se sve to dešavalo. Da vam kažem, tu je postoji jedan dosije u Ministarstvu pravde koji sam ja video. To je jedna knjiga od 1000 strana koja se bavila tim zloupotrebama uprave u Mitrovici.
Bilo je indicija, pored korupcije na koju su se žalili u svim zatvorima, bilo je indicija da je bilo i zloupotreba vlasti prema članovima porodice zatvorenika, znači našto prema ženama koje dolaze u posetu. I uopšte je bio jedan vrlo ružan utisak o tome šta se sve tamo događa. Dešava se čovjek da se iseče. Hajde, okej, čovjek se iseče, iseče vene. A ako čovjek preseče tetive na ruci, znači što se desi u slučaju u 7. paviljonu u Zabeli, i preseče, kako on može preseče tetivu na drugoj ruci? I kako može da ima žilet u ruci, ako su mu presečene tetive na obe ruke? Znači, samo logički gledane stvari. I to je samo ubistvo. Iseko tetive i iskrvario. A bio je podigao prijavu protiv službenih lica što su, znači stvarno su ga bili ošašavili od života i preko keve i advokata podigo je prijavu, tužio je zatvor i oni su mu rekli da ćeš da povučeš prijavu ili nećeš. Znači on nije teo povuče prijavu i dalje je dobio maru, nisu uspeli da ga slome, prijava je stajala i dan danas niko ništa za to. Znači izvršio sam ubistvo. Iseko se. Ja znam, recimo slučaj, poznajem momka Crnogorca, jednog migaran, normalan momak, bio sportista, bio, i momak se objesio. Objesio se, ja se iznenadio kad sam čuo, objesio se. Objesio se, zbog čega su, mislim, nije mogao da trpi batine, njega su 3-4 smjene zaredom, i dan i noć tukle. I kad mu je došla jedna smjena, obećala mu ponovo batine, čovjek se najveće okačio, objesio se. U njemu je neko pismo, ko sebe, vjerovatno su to uzijeli, sakrili, pocijepali, bacili, kao nisu našli ništa. Bila su dva vješanja u 7. paviljonu i drugi momak, njemu ne znam ime, isto se objesio zbog batina. Isto je tako dobio 3-4 dana zaredom batine, bile su mu obećane batine i momak iz straha nije više mogao da trpi, isto se objesio. Otprilike u svim zatvorima svi zatvorenici su se uvijek žalili na iste ljude. I uvijek su, imali smo jednu priču, recimo, gdje 80 ljudi govori istu stvar, tako da je taj koruptivni deo je bio za nas prilično dokazan, bilo dosta uverljivo. A gledajte, ljudi koji rade ovdje u zatvorima, veliki broj njih ostaje još od vremena tribuna. Znači, ostali su, neki su ostali van zidova, unaprijeđeni su u činove nadzornika ili šta znam, dobili su, bili su recimo tada komandiri, sad dobro su tukli i maltretirali ljude, sad su nadzornici u nekim spoljnim paviljonima. Jedan dobar dio straže je ostao unutra gdje i danas dan radi i taj upravo dio straže gleda da i danas dan sprovodi, recimo, oni žale za vremenom tribuna, za nasiljem. Represija pre 2000-te u državi, represija i u zatvoru. Revolucija 5. oktobra na ulicama, a šta se dogodilo u srpskim zatvorima mjesec dana kasnije, pogledajte u sljedećoj epizodi. Prvo, pobuna nije izbila bez veze. Znači, za to mora da postoji razlog. Možete zamisliti da je taj sistem represije tribuna Ivkovića funkcionisao nekih 6-7 godina. I da je to tinjalo, da kažem, akumulirala ta negativna energija i da je to jednog momenta moralo da eksplodira. Pa bio sam prolazio kroz samice razne i kako soba 2x2, znači dušici su na patosu, dobije se neka posteljina, tu se spava, ima stolica, lavabo, čučavac. Pa znači, može se izdržati normalno, nema, ta čovjek ne može izdrži, ali ipak surovo je to. Nema spavanja preko dana, nema odmora, sedi se na toj stolici, dobije se neka knjiga, ima se pravo na paket. Olakšali su nekako da može nekako da se izdrži unutra. Pa sad ne znam. Ljudi se sankcionišu, naprimjer, zbog spavanja, što spavaju prepodne. Dobiju 10 dana samice, prvo kao neki uslov, pa kasnije kao samica. To je glupo što spavam prepodne, da idem u samicu zbog toga. A nema posla, naprimjer, da se radi. A ako te zatekne da spavaš u samici?
Pa, verovatno ćeš počistiti nešto, a i 50% dobiješ batine. Znači, tako prolaze ljudi. Koliko se palica dobijete? Pa ne znam, prilike 10-15 palica. Po pravilniku prevaspitna palica. Bila ona gumena. Pa onda ona bila ona Miloševićka. Znači, sad je to. Ona malo demonstrantka. Ali mnogi od njih, sad ne mogu da to tvrdim, nisam vidio, ali znam po priči. Znači, ovo samo govorim po priči drugih koji ste cokule. Mislim, ne cokule, nego ono što su noge, pesnice. Koliko je inspiracija Straže išla daleko pokazuje i izum koji se u Zabeli koristio do pre pola decenija, to je takozvani mrtvački sanduk. Na sreću, sanduk je u pogonu stolarije, van funkcije. Ja sam čula da postoji još uvek radionice neki kovčezi koji su se koristili za smirivanje, da tako kažem. To je u stvari jedan, nisu kovčezi, to je jedan mali sanduk. Kome te zatvore, vireti ruke i noge i ovaj, tu si određeno vreme koliko oni smatraju. Znači tu i vršiš nuždu i iz toga i jedeš i glava ti je napolje, ruke su ti donekle napolje i noge. Ne znam kako je sad, ali tada je to bilo jezivo. Naročito su njihove te žalbe i pritužbe išle u tom smislu da su oni maltretirani fizički od strane osoblja i to je najteži slučaj bio u Mitrovici, gde je sistematski sprovođena tortura nad zatvorenicima od strane uprave. Jedna od najpoznatijih izjava datih o uslovima u srpskim zatvorima glasi baš ovako. U ovom KP domu su evropski uslovi za izdržavanje kazne. Čitav sistem izdržavanja kazne u Jugoslaviji je inače human. Dok u većini evropskih država preovladava kompjuterizacija, kod nas dominira humanizacija. Od mojih saradnika zahtevam odanost. Kao što sam ja odan predsjedniku Slobodanu Miloševiću, njegovoj porodici, partiji na vlasti i državi. Saradnici mogu da pogreše, da neki posao ne urade dobro, ali moraju da mi budu odani. Uostalom, tako smo i ustrojeni. Na kraju krajeva ja znam kome pripadam i ko stoji iza mene. Ovo je rekao najpoznatiji upravnik u čitavoj istoriji zatvora u Srbiji, čuveni upravnik kazneno-popravnog doma Sremska Mitrovica Trivan Ivković. On je smenjen oktobra 2000-te, a po njemu je u ovom zatvoru počelo da se meri vreme. Kažu, postoje dve ere, pre i posle Trivuna. To zovemo Trivina vreme, to je bio jedan bagro, moram da izvinjam se da kažem, džubre od čoveka, znači maltretirao ljudi, znači svašta to bio taj čovek, znači šta ovaj sve radio. Jeste nekada najiskrenije seli preko puta Trivuna Ivkovića i pitali ga šta to radiš? Kako da ne, po funkciji sam bio u situaciji, vršili smo kontrolu zatvora, ima zapisnik gde je sve ustanovljeno šta nije funkcionisao kako treba. Ali tako je to kako je bilo. On je ambiciozno nastupao, samopoubio je sigurno u sebe da ne može niko da ga smeni. Ima on i dobrih osobina sigurno u funkcionisanju reda, discipline i tako dalje. Svi ljudi ovde su bili dosta uplašeni, ali bili su i ljudi koji su imali muda da njemu da kaže u lice šta nije u redu. Znači, ali prvo osnovno stvar je bilo maltretiranje. Zbog maltretiranja ljudi su pukli više, znači nisu mogli više da drži. Ja, kako sam ja razumeo i čuo, vršili su čak i samoubistvo po drugu zgradama zbog takve stvari. Recite mi, kada vam postavio pitanje, da li je za vaših 7 godina mandata, da tako kažem, bilo torture u Sremskom Mitrovičkom zatvoru? Šta biste mi rekli? Ne. Torture nikada nije bilo. Takve torture, kako su to hteli da prikažu ko ministri Spaković i drugi pojedini osuđenici koji su palili tu ustanu, nije bilo. Upotrebe palica je bilo, ali je ona bila opravdana i zaslužena od strane ti koji su dobili. Kad sam ušao tom prilikom tamo u krug, oni su mi pokazali te sprave za mučenje. To je neka građevinska mašina, konstrukcija neke građevinske mašine koja je bila preuređena tako da su ih tu razapinjali i vezivali. Video sam recimo jednu kao džinovsku bezbol palicu na kojoj piše bensedin od 1000 miligrama. Video sam čoveka koji drži
žilet ispod jezika i spava tako. Stalno ga tuku i onda on se iseče. Taj žilet iseče se da bi sprečio te bade. Uopšte, najimpresivniji je bio taj utisak o toj torturi koja je sprovođena nad zatvorenicima, kažem, naročito u Mitrovici. Te priče da je bilo upotreba, koje kakvi bezbol palice, to su gluposti, to su izmišljotine. Bilo je upotrebe palice. Zapamtite, policija ne nosi palice da bi se sa njima potpisivala. Zašto straža nosi palice? Koji su bili korektni, koji su poštovali kućni red, ti su bili nagrađivani. Oni koji su mislili da mogu da se ponašaju onako nekorektno i nenormalno, ti su bili kažnjavani sanicama. Oni koji su bili baš totalno nekorektni, koji su imali loš stav prema upravi, prema straži i ostalima, ti su disciplinski bili kažnjavani. Lično evo prozivam tog tribuna Ivkovića. Znači, to je čovek koji je bio tiranin ovde, znači, koji je lomio ljude za ništa, za 10 jaja. Ja sam lično bio za 10 jaja u samici. Znači, dobio sam batine, koža mi pukla. A ja, gospodine, nikad nisam raspisio konkurse ni za jednog osuđenika i nikog ja nisam zvao u kapetan. Kako može da izgleda život osuđenika na koga se uprava namerači da za nju radi, da cinkari i obaveštava stražu o dešavanjima unutar paviljona, a on to odbije? Najbolje govori priča osuđenika Radoja Kuzmića, koji je i danas na izdržavanju kazne u Sremskoj Mitrovici. Kuzmiću, kao, jesi razmislio kao, znaš? Ja kažem, nema o čemu da razmišljam, rekao. Ja sam rekao u startu da će, pošto ti kućni red, da se slažno koji ću da radim i to. Rekao, proverite ko šefa, ja radim i sve, okej, okay, rekao, ne. On kaže kao, ovaj, ne, kaže, nisam ja na to mislio. Kao. Ja kontam o čemu da razmišljam, znači ukapirao sam što mi ovaj rekli. Cinkarenje, razumeš, šta da cinkarim, razumeš, nema šta da mu cinkarim, razumeš, da lažem nešto, da izmišljam, razumeš, znači ne zanima me, razumeš. Znači zanima me moja robija i zdravo. Pazi, nemoguće je, kaže, ti imaš 15 godina robije, mlad si, došao na izdržavanje kazne. Da ne planiraš o nekim mućkama, da ne muvaš nešto, kaže, to, kaže, to je nemoguće, kaže, o tome ne možeš da me ubediš da ne razmišljaš, kaže, znaš. Znaš ti gde si došao, ako misliš da izneseš čitave bubrege odavde, da izađeš kako treba, onda ćeš morati da sarađuješ. Posle toga, zatvaraju mene u samicu ovde, na razmišljanje. Ulazi u samicu, okreni se prema zidu. Prvo je bilo batinjanje, par palica, možda 230 palica, ono. Prema zidu, ruke na zid i to. Svaki dan pucaju batine, znači. Pucaju, znači, ne može da slušaš, znači. Ujutro doručak, dolaze, to su zvali terapija. Palice pod mišku i idemo od sobe do sobe, znači, redno. Nije se biralo. Znači, ajde terapija. Znaš, kad ti ulazi u sobu, ležeš na palaču i dobijaš po 26 palica i idu dalje. To nisu bile palice od 10 puta, znači 50, 100 puta. Znači ja kad sam bio u samici, znači to je bila samica od 30 dana i terapija, kako je tadašnji upravnik zvao, Trivun Ivković, terapija svaki dan. Nešto sedi tamo pali cigaru, pita me, kaže, jesi razmislio? A ovaj me bije palicom po ramenima to. I ja niš zatvorim ponovo gore na razmišljanje, donesem im papir ovaj stražar, kaže, napiši izjavu. Ja kažem, kako izjavu da piši? Pa kaže, tamo u sobi bila je kod tebe tuča tad i tad, kaže, ovaj, ti si to organizovao kao... I ja kažem, slušaj, komandire, bre, ja sam tad bio u pogonu na poslu, kako sam ja mogao da organizujem tuču kod mene u sobi. Dolaze na raport i da treba obilaziti samice, znaš, mora da kažu zašto je ko u samici. A znači, tu je bilo u to vreme, komandir kad kaže, kaže, komandir ne laže. Znači, to im je bilo ono, znači, bilo šta da kažeš, znači, nema šansa, tvoje se ne laže, nego ono što komandir kaže. Jer kažu, komandir nikad ne laže. To je njihova ona reč. Svode mene na raport, znači, ja silazim na raport, ne znam zašto silazim na raport. Mene treba pita, ja kažem, ne znam, on kaže, bio si tad i tad u sobi, ja kažem, nisam bio u sobi. Ja sam tad bio, to je bilo u mojoj sobi, ali ja sam bio na poslu, u pogonu, radio. Pa kaže, više ovde piše da si bio u sobi, kaže, da si ti organizator
ove tuče što se odvojica tu. Ja kažem, dobro, tako piše, onda tako, znaš, mislim, nisam mogu da idem protiv toga. On kaže, mesec dana, samice sa batinama. Izađi napolje, ja izađem napolje, stražare, palice, idemo gore. Znači, nisam ja jedini tako prolazio, svaki je tako prolazio. Znači, ulete mi u 10 sati kad treba biti spavanje, njih trojica, izredaju se, završa svoje posao. Ja sam došao, kao izašao iz samice. Kao, eto, vidiš, kao, izvadio sam te samice, kao, nisam te ostavio u drugoj zgradi, da budeš ovde, ideš da radiš, imaš veliku robiju, kao, treba ti dođe poseta, da se vidiš s devojkom, da vidiš dete, znaš, na filozofsku foru, ono, njihovo, znaš. Kao, jesi razmislio, kaže, imao si dovoljno vremena da razmišljaš. Kaže, ovako, ako se nastavi svaki dan, kaže, stvarno, kaže, ne iznesi ti bubreg odavde. A kaže, mlad si dečko, kaže, ne. I ja mu kažem, rekao, slušajte, gospodin Nazarčić, ovaj, i dalje se obraćam ono kulu, znaš. Ja kažem, rekao, ovaj, ne pada mi na pamet, znači da ja gledam da robijam tuđu robiju. Rekao, ja robijam svoju robiju, ići ću na posao, ako mi dozvolite da radim kao što sam radio. Nisam pravio nikakve probleme, neće ni praviti za ovo što sam bio u samici, bio sam za ništa. On kaže, a ne, neće moći tako, onda mi ponovno sve ima iku, kao. Pa šta ti misliš, kaže, mamicu, ti jebem da si došao, kao, znaš. Pičko, jedno, kao i te fore, znaš. Ja gledam, od muke su mi suze išle na oči. Znači, nemoćan sam za bilo šta. Hiljadu razloga je dovoljno dobri da bih mrzala te u ovim noćima gde duše stanu u strana. Zove komandira, dolazi komandir, kaže, vodi ga u trojku sobu, ranije sam bio u četvorci, kaže, vodi ga u trojku i kaže, na bilo koji pogled, da pogleda nekog popreko, kaže, zna se šta sledi, kaže, u podrum je lomljen. Ovaj, kaže, razumem šef, ulazim u sobu, gde je u toj sobi postavljen obućar jedan Saša iz Borče, znači cinkaroš koji je cinkario što jeste i što nije, razumete. Ja mu kažem, skuvam se otpor, ako stavim malo bibera, prehlađen sam. Mogu da dišem koliko sam prehlađen. On kaže, ne može, kaže, ja moram siđen kod nazornika da obavestim nazornika za to. Kaže, nazornik je zabranio da se kuva bilo šta na rešovu, kaže, samo mogu ja da kuvam. Kako me ne razumem, ti možda kuvaš, ja ne mogu da kuvam. Kaj ne može, uhvatim onu šerpu i bacim onako kako je bio kao lavabo, onako od pločica nekih malo veći, i uhvatim i bacim sa sve supom. Znači, nije prošlo ni 10 minuta. Nisam ni dva sata bio kakvi dva sata. Komandir stoji ovako naslonjen na vratima. Kaže, Kuzmiću, ajde dole. Ja kažem, što dole? Kaže, ideš nazad u stanicu. I raport. To se treba obilazer. Znači, mora da dobro razlože zašto je ko u samici. Mene navodno izlazi na raport što sam se sa nekim osuđenikom kao kladio na fudbal. Kao par kutija cigara, što sam kladio se na utakmicu koja će da pobedi, kao on je to doznao i kao ja sam kocko, to podrazumeva pod kocku, kao, ne. I kao to mora da potpišeš, kao, došli pre raporta kod mene. I ja kao gledam, pa aj potpisat ću, razumiješ šta da radim, bolje da potpišem nego da me bije metar dana. I ja uhvatim i potpišem i metar dana samice otrive, kaže, s batinom. I ponovo opet terapija u sobu, nazad opet terapija. Znači, za vreme njegovog tog režima, znači, u 5 meseci se 3 čoveka obesilo. To nije obična smrt. Znači, lično u mojoj sobi je bio mladić koji ima 21 godinu. Znači, mora se postaviti pitanje ko je i zašto on to uradio. Znači, čovjek sa 21 godine da se obesi. Mislim, jel vi imate na to šta, mislim, da kažete, šta mislim? Kažem, evo, to je period, znači 98. godina. I mene pusti da spavam, razumete. I Mara mora da bude da bi on čuo dok je on tu. Znači, mora da se čuje, čim te zatvori gore, mora da te ispeglaju, da se uveri on da si dobio što je naredio. Znači, represija nije vršena samo prema osuđenicima, ona je vršena i prema licima koja su bila zapuštena tu. Ukoliko ne bi hteo da te tuče komandir kome je to naređeno, on je znao da otme palicu i da tuče njih. E onda dok se sve s mene izređe. Kad se sve s mene izređe, onda te pusti. E onda ti gleda bilo koju falinku ili da ti nađe prašinu negde u ćošku ili da ti nađe negde paučinu, da bi imao razlog sledeći da te bije. Izlazimo na šetnju, tu šetamo, kuca meni komandir u prozor, ja ispod prozora šetam. S još jednim osuđenikom.
Kaj, Kuzmić, dođi gore. Ja s rukama na leđima, tu kod rešetke. Kaže, stani tu, zaključava rešetku. Kaže, što se smiješ komandiru? Ja gledam, nije mi jasno, ja se smijem komandiru. Kaže, da ti. Ja kažem, nije tačno, rekao. Kako se mogu da se smijem komandiru, rekao, ja šetam glavu dole. Šetnja taj, to je samica, to je cijeli izolacija ta, tamo što je ruke na leđa, da je ispred sebe gledanje i... Mislim, onaj komunistički sistem koji je bio, koji je ostao od Tita ili prije Tita ili ne znam ni od koga je još već da pravi onaj, šta znam, ne komunistički, nego staljinistički, ja bih rekao prije tako. Ne. Ovaj krene da mi zavali šamar, ja se izmaknem i spadne mi kap. Ja se sagnem da uzmem kapu i on me navuče na koleno i polomim je ovo donje rebe. Onda skoči tu ovaj malo me iz pesnice tu, iz pesniče tu, uhvate palici, sve bijenje do samice. U samice ulazi na palaču. Ja legnem na palaču, tu me ispeglaše lepo, odloši, ja sam mislio to je to. Pa evo dolazi s mene za večeru, dobro večer, šta ima, Kuzmić je terapija. Ja kažem, zašto terapija? Pa kaže, što se smeješ ti kolegi kao da. Od njegovog vremena, znači, postala je takva struktura ljudi, ovdje su ljude bukvalno. Znači, nije čovjek imao potrebu da napravi ništa. Dovoljno je bilo da neki lažov, neki pedofil ili sileđija, ili neki policijski doušnik da ode kod policije za neki mali, neki poen sitni, možda će mu produžiti 5 minuta, 10 posjetu, ili eto iz nekog straha. Dovoljno je da kaže, na bilo znači na kog. Ako mu neko smeta, ako se nekog plaši, bilo šta da slaže. Znači, laži, sad možemo baš u bukvalnom smislu da graničimo ono od nekog minimuma, ako uzmemo, evo, od zemlje, pa recimo do samih oblaka, znači pravimo širinu koju čovjek može da slaži. Znači, za neki, za banalne sitnice su ljudi dobijali batine i to su odvaljivani od života. I idemo ponovo iz početka. Ja više stvarno nisam mogao, ne znam. I ja kažem, jedno večer kad su došli, ja kažem, zar opet? On kaže, opet. Ja kažem, ja više ne mogu. Znači, uhvati, ubi me, znači ja više ne mogu, razumiješ, znači ne možeš da ležeš, ne možeš ništa da se krećeš. Nateko sam bio sa... I uhvatim od kopčan košulju i on mi skine košulju i kaže, kaže, nije to ništa, kaže, može još. Postoje ljudi koji ne mogu, nisu dinamični, ne mogu da se zaštite sami, pa onda ovaj, bivaju zlostavljani, što ja znam, postoje određenih batina, drži je u samcama ili premještaju u druge institucije, u druge zatvore, jer njihovi roditelji, recimo, kad dođe normalno u zatvoru, kojom je zadnji put bio sin, međutim, dođe tu sina, nema, otišao je za Niš, dođe u Niš, nema ga u Nišu, gdje otišao, otišao za Mitrovcu, dođe u Mitrovcu, gdje otišao u CZ, u tom vremenu povrede koje se vide prođu, kad vidi sina kako on može, koji doktor u zatvor će danas napisat ovaj, povrede, neke istinite povrede i da se to iznese u javnost. Grad zove me Nešić, nazvanih na razgovor.